ovaj snimak. Jel od uplak? Jes. Kaže, mala moja, kad bi ti ga pukao, ni fab duplak, ne bi ga izvukao. Evo, ovo bi dobro bilo. Ovo su uspomene. Samo po Austru palo nešto kako, jel? Hvala moja da li ti je kuko, ni sam dupla krevi da izvuko. Fab duplak vliko.